Zaštitnica. Eto mi pravoslavni hrišćani uvek slavimo Gospoda, slavimo svetitelje, slavimo praznike, slavimo i obavijeni smo blagodaću Božijom sa svih strana, jer smo u pravoslavlju, jer smo u svetosavlju, jer Sveti Sava nam je ostavio nasledje pravoslavnu veru zajedno sa svojim ocem Svetim Simeonom i Otočivim, izborili su se da mi, pravoslavni Srbi, živimo u pravoslavnoj veri, da živimo u pravoslavlju, da živimo u svetoslavlju i da se tako spasavamo. Eto, svi su pravnici divni i predivni, a mi monasi slavimo svoje monaške imendane, i danas srećan monaš imendan da bude monahinji Teoduli, a nama na pomoć svima da bude Gospod blagi. Eto, treba da se trudimo. Mi smo kršteni pravoslavni hrišćani. Mnogo smo dobili više od drugih naroda koji nisu kršteni, koji nisu pravoslavni, ali će se od nas mnogo više i tražiti. Zato kažem da postimo, da se Bogu molimo, da se trudimo, da živimo dostojno zvanja pravoslavnih hrišćana i da se ugledamo na svetitelje Božije, a mi monasi imamo i svoje monaške imendane i nosimo imena određenih svetitelja kojima treba da se molimo, da nam pomognu. Nije lako proći kroz sva iskušenja i nositi breme krsta na svojim plećima, ali uz Božiju pomoć i uz pomoć svetitelja Božijih, čije imena nosimo, mi nekako idemo kroz ovaj život sa nadom da će nas Gospod prepoznati kao istinske sluge svoje i primiti u svoje carstvo nebesko. Eto kako mi pravoslavni hrišćani imamo sve te darove, sve smo to dobili, treba da budemo svesni toga, da se mnogo trudimo, da se molimo, da se kajemo, da činimo dobra dela, jer posle smrti nema pokajanja. Zato kažem, vreme ovog života nam je dato da se iskupljujemo dobrim delima, da se iskupljujemo postom i molitvom. Eto, kažem, tako treba da živimo, tako treba da se trudimo da bi zadobili carstvo nebesko. Ni manje, ni više, nego večni život u carstvu nebeskom. Za to malo truda, za to malo znoja, dobijamo blaženstvo u večnom životu u carstvu nebeskom. Eto kakve mi učitelje imamo, kakve mi primere imamo, i mi imamo protumačeno Sveto pismo Svetih Otaca Crkve Božije. Protumačeno, oni su živjeli Duhom Svetim i u Duhu Svetom su i protumačili i nama ostavili to toliko blago duhovno da mi nećemo imati nikakvog opravdanja. Jer jednostavno, mnogo smo više dobili, mnogo će se više od nas i tražiti. Srećan monaški imen da nam bude monakinji Teoduli, a svima drugima vama da bude na zdravlju i na spasenje. I da da Bog, kada pođemo odavde, da nas Gospod primi u carstvo svoje nebesko, gde ćemo i mi sa svima svetima slaviti jednoga Boga u tri lica, Oca i Sina i Svetoga Duha, kroz sve vekove i svu večnost. Amin.
Bog vas blagoslovio i svako dobro darovao. Hristos Voskrese! Hristos Voskrese!